Pa ja mislim da je to ispravno skroz. Djeci se stavljaju maske, mi svi maske, a dok recimo neko hoda noću. Ja i ne idem, nidi, odao sam sati, legnem, šta ću ja, ove mladež, treba i malo što kažu, znaš, dotjerat ured da se zna nešto. Mada mi to pazimo, gledamo, neće umrna, a u tome je što. Mislim da to nije potrebno. Nije prijatno slušati svaki dan jedno te isto. I vi se ipak čuvate, masku nosite? Pa čuvam se i radi obične gripe, a ne samo, ovo je posve nepoznanica za nas, ali strašno se puno o tome priča, ne bih rekla da je toliko baš strašno. Mislim da se nepotrebno stvara panika više nego što treba. Gripa ko gripa, treba živjeti normalnije. Pa i trebalo je to i davno u rat. Pa manje bi bilo svega slučajeva, ne znam što je sad. Dok je bilo, manje se hodalo iz radi omladine, i radi stariji, i radi svega. Samo idem doktoru, tu mi je sve. Imam muža bolesnog, tako da još više se bojim. Rizični smo godinama i tako to, eto. Bojim se. Kako mi opravdalo? Da imam ja što kažu to, koje rečeno idi da ide, tako i gotovo, nema drugi.